da kažem tu da se tako izrazim, a nije ništa... Ovaj... Ljubazna od vas, ali je preterana. Mislite? Ne bih rekao. Izgleda fantastično, ali dobro, možda vam to i ovaj, ne znači ništa. Prosto nije kaže, lepo. Čujete verovatno čest. Ne, ali nije lepo govoriti nekome koji ima 68 godina da izgleda lepo. Ja sam se potrudila da izgleda pristojno, ali ne više od toga. Zanima me, malo pre sam čuo da takvi smo se tema ovih serija. Malo pa se to reprizira. Kako gledate na to? Da ništa nije novo se pojavilo i da stalno te reprizira... Kako se nije novo pojavilo? Ali dovoljno dobro. Pa dovoljno, ima fantastično. Ovo je zaista jako lepi. Zašto? Ove serije što smo mi nekad snimali, to je slatko. To je sad divno. Sad je dobilo na draži, na patini i na fantastičnosti. A kad smo snimali, to nam je bilo tako odlično. No dobro, to je sasvim gledam sad kako jadni ovi ljudi koji se slikaju. Znate kako je to? Stanete tako i onda vas neko slika. Nit može da se zaustavi trenutak, nit to sve zajedno nije isto. Mi smo ovde došli da se obradujemo, da zagrlimo jedne druge. Znate, meni je to nekako mnogo važnije nego to kako ću vam izgledati. Šta mene briga kako ja vama izgledam? Znate, šta sam teo da vas pitam? Da ja čitam misterije, evo, kakve su se tih starih serija. I teo sam da vas pitam, vi ste bili u Srećnim ljudima, jednog momenta ste nestali. Nisam nestala. Ma taman posla, pa nisam nestala. A šta se desilo? U pozorište, ništa se nije desilo. Znate, nekad nešto možete, posle nešto ne možete. I to je prirodno, i to je normalno, i tako mi živimo. Ja sam zaposlena u pozorištu, znate, da se snima serija, pa svaki dan, godinu dana, to je mnogo vremena, a onda izađu podele u pozorištu, pa ja primam platu, pa je pošteno. Kažem, ljudi, ja ovo više ne mogu. Da su oni sklopili ugovor sa mnom na 5 godina, ja bi onda razmislila da li hoću ili neću, jel da? Tako. To su neke stvari koje su iz oblasti života, jel? A o kojima nas ne uče ni na akademijama, ni kasnije u pozorištima. Ja sam, kao i Duda Mijatović, recimo, pozorišna radnica. Nas su ljubazno pozvali na televiziju, mi smo rekli da, hvala, rado. Mi smo rekli 25 epizoda, mi smo rekli da, hvala, rado. A onda posle toga dobijete podelu koju nećete da odbijete, ne želite, jer se zapravo samo kroz pozorište mi razvijamo. Ovo na televiziji je lepo, divno, brzo, ne tako duboko kao što mi imamo potrebu, glumije. Potreba da i prolazite taj proces stvaranja nečega. Pa ne bih se ja toga tako lako odrekla ni danas danje, a nekamo li onda kad sam imala 35 godina, jel? Ali eto, ta uloga je ostala, bez obzira što je to kao više niste bili vi uloga. Zlata je izvanredna. Zamislite, mi smo se iste klase, mi smo se dogovorile, Zlata je bila ljubazna i preuzela to, a zašto da ne? To prosto može. To može i tamo gde su smišljene sve serije, pa može. Lako se znamo. Ma da bo.